Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje BH Gastrokutka. Ovaj put slatkog BH Gastrokutka. Pitate se zašto? Pa zato jer je s nama u gostima gospodin Armin Jašari, šef slastičar. Armine, dobrodošao. Bolje vas našao. Drago mi je da si ponovo tu jer se radujem kolačima ili već nečem što ćeš praviti. Bitno je da je slatko. Tu je i gospodin Hamid Hadžić. Dobar dan. Čini mi se šef kuhinje. Ovaj žef, ali drago imen što je Armin tu. Jel, da se malo odmoriš? Pa lakše. Dobro, Armin je gost, ali zapravo Armin će imati ulogu domaćina na neki način, a Hamid je tu da pomogne. Mi ćemo to zajednički nešto pokušati. Ja malo pomoć Arminu, što će Arminu? Ovaj, toliko Armin dobro o kolačima zna, radi, priča, da ja samo uživam, malo pomaže, malo i ja s njim nešto naučim, ja od mene, on malo o nekim kajganama, eto to. Dobro, onda smo podijelili uloge, znači Armin će sve to lijepo organizovati, Hamid tu malo da svojim nekim idejama možda još nešto uljepša, a ja ću sve to na kraju da pojedem i onako malo ću usput voditi ovu emisiju. Nadam se, relativno uspješno. Imam osjećaj da ste ovo meni najavili da ću ja jedini rad, koliko sam ja shvatio. Pa dobro, sam da nam Armin ne pobjegne. Vidiš, Armin razvije strane. Naravno. Ništa, ona, lijepo je kad se mi ovako malo i našalimo, jel, kada mislije. Glavno, jel, da pređemo na glavnu stvar. Za ovu emisiju ja sam pripremio jedan omlet iznenađenja, u stvari dva, da pokažem našim gledalcima kako se, recimo, na jedan, da kažemo, brzi, jednostavan način može izvesti jedan lijepi desert. Znači, gosti vam banu na vrata, vi začas napravite nešto lijepo. I tu je onako, vidjet ćete, ima biskitne mase, ima šama, toko mi svi ćemo pričati o šamu sa sladoledom. Malo je, tehnika je zanimljiva, a i kolač sam po sebi je vrlo, vrlo zanimljiv. Zato se i zove omlet iznenađenja. Odlično, ja jedno čekam. Sebe, i goste imamo ledo se, da se nadoveže na njima podrnu, da imamo jedan dobar program. To će biti neki omlet sufle. Evo, nazvat ćemo ga malo nešto slično o omletu iznenađenja. Što je iznenađenje? Da bi bilo to što jest, to ću sad malo kasnije. Evo. Da neko iz omleta iskoči. Ja. Dobro, treba će nam veće zelje za to. Jel? Dobro, vidjet ćemo. Tražit ćemo od producenta da nam napravi neke, nabavi neke velike zelje. Da, da. Ovako, za početak mi imamo već pripremljen biskvit, da ne bi u misiji otprilike većina domaćica i domaćina, naravno, znaju kako se biskvit pravi, treba nam jedan osnovni biskvit, tako mi ga zovemo plat.